prima cazzone. Così via. Ah, io Pernici, nemate svoj teren! Nemamo većeg igrača da stane na stativu! Nemamo većeg golmana! I drugog nekog, manjeg, bolje! Enac! Enac! Pomoći, ti jesi vidio? Šta glumi Sašu Matića? Marmunu jedan. Ma neće, bre. Ma nemoj. Šim. Ima i bre čapke i rode. Kako sudija može na njihova lopta da bude? Opa, opa, bol! Ovo je jedno faul da svira, ali ne. Idi mali. Vele bre što uradi je. Hajde namerno gađa. Sudija namerno gađa, jebem ga u usta. Idi, ne zna šta ima. Ruke uvati. Filipe, za malo promašiš loptu. Idemo.
valjda neće. To sam joj i ja rekao isto. Šta ti očekuješ, rekao... Išta sam gledao Zvezda Real. A, ko šar? A daj, Filipe, kakva ti ovo lopta je. Gdje ćemo gore, mi je stenu? Šta ti je bre, Filipe? Je do ručka. Nemaju svoj teren, nemoj to ni da vas dobiju! Opa, zalomi, zalomi! Rodan vas posmatra! Opa! Bueno.
da. Idi u gol, u gol. O, ovo je penal, sudija bre. A, sudija, brate, mili. Znači, ovo, stvarno. Ja stvarno, ovo je baš čist penal, pa indirekt, što kaže Ali. Lopta kod njega u nogama, znači nema reakcije. I sledi. Gde si ludi vamo izbacio loptu, da si ljubo tako da. Popoviću, u leđe. Ajde. Na glavu. I onaj, onaj centar, što se pitao mu što nije igrao. Došao pijan. Zakasnije, ali tako došao pijan. Znaš? Smirite malo, ne duvajte se. Bravo. Filipe, kome Filipe? Ne znam, Maxi on. Pa dobro, teren, teren. E šta, kao, kao prvi put igra na takvom terenu. Katastrofa. Šta ovo radi? Ne, tako, ne, tako. Daj bre Filipe, šta radiš to je? Pa pratite ga. Pogled, nigde nikoga je. Vrati cvele tu, cvele.
Bravo, Bacio! Bravo, Bacio! Ajde sad. Ne znam, brate, nije to još...
ti već sucom razmasiti. Ma nemoj bre Filipe, takve lopte bre, mam brate, mili. Stvarno više nemamo. O! Čest. Znači ja
Te lopte, bre, šta je forsirate te dugačke lopte, evo, znači, ko vas to nauči? Ne bi svirao. Dogovor mora biti ispoštovan. Ajde, daj ga! Izbite tu loptu! Uš je, hvala Bogu je, Filipe! Tako je, Filipe! Hvala Bogu je! Mamin sin! I do levo mnogo! Možda je trebao god da bude ranije, ne sad. Izvukli se ovi bezvesti. Bravo, Gošo! Maksoću u golu šutio. Ma puno. Pa to.
Aj, Filip, još jedan. Doći! Traži desnu nogu. A dao gol levo? Nema navika. Zato što mu je desna glavna. A malo to je bio prinuđen i... Hoću da izbrišem sa snimka. Ovo ne sme da se čuje, hoću da izbrišem sa snimka. Pa mislim što se tiče istrčavanja, to sam... Ne znam ja. Kako će to da shvati? Uči, Denis, ajde! Padni sam od sebe. To je žuti!
se povukli koji djavo. I još ne zagrena. Ajde, crveni! Aj, Max. Papi! Šta je, bro, šta je? Ajde! A vidi ga što se tere, ajde, ajde, ko će dodat gas. Leđa! Još, Viže ne svira ništa, sprat jedan. Pa šutira je! Bravo, Čokovane! Bezda tima našeg! Ne, da, ne. Polako, gde jurcate, polako. Volio bi sam
ste, pogledaj koju pune, vrte se tu u kogarci za bolje. Možeš mi se da je bati sami. Evo, lajvi tu kogarci. Pa ti nađu kao kjepi kolo mure, to za ovom plečanju. Ne, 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 ne,